Zalet se malo, Matija, zalet se. Aj, probaj. E, viš kako sad ovaj nije tačka pogodjen. Sad se zaleti se, ajde, zaleti se malo, jako. Ovaj ti je slabiji sad. Sad ga nije tako ni lupio jako, a ono... Da. Ima veze kad se jače raspali. Neće ovako. Neće ovako. Nema dovoljno snage.